Sani, budi dobar. Ne, ne može tako. Pa primaknimo se malo. Pa šta primaknimo se, gledaj što mi radi, jesi normalan. Roki. Kaži dalje što boli. Hoće da... Stani, budi dobar, Milan. Stani, no. Bolje to gledaš žapo. To da je šta ti radiš. Uda jedno stani da se slikamo lepo. Ajde. E sad matej. Hoće se bije. Odi spasi za internet. Ej, ti snimaš, neće.